в суботу десетог марта биће одржан семинар за сва службена лица окружне и градске фудбалске лиге. Семинар је наменјен за пре свега тестирање судија. Судије ће имати тестове из физичких провера и тестове знања, односно путем тестирања правила фудбалске игре, односно познавања правила фудбалске игре, а делегати, спортски радници и инструктори ће бити тестирани путем теста из познавања правила фудбалске игре и радит ће видеотест. У оквиру тог семинара биће и едукација за све делегати и све судије, тако да би што боље и што више били упознати са новим променама и изменама који се свакодневно и дешавају и да што боље дочекају првенство које следи краје марта. Учествују све судији, сви делегати, спортски радници и инструктори који се налазе на листи градске и окружне фудбалске лиге. Имамо преко 30 судија и негде 20 делегата, што спортских радника, што инструктора.